чая. Шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать. Да, гледайте, майстора на делу. Дали се у реду, храсти моје? Имам зујање у лишћу. Спрема се олуја. Олуја? Са пуно громова и мунја. Наравно. Да. Волела бих да могу да те заштитим од олује. Бићу ја добро. Олује освежавају ваздух и дају ми воде да пијем. Да, али облаци звуче веома љуто када грми. Бум, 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 бам! Они нису љути, грмљавина је само велика бука која настаје када мунја загреје ваздух. Не смеш да будеш близу дрвеће током грмљавине, Холи. Безбеднија је унутра. Тако је. Много је боље гледати олују из куће, где је удобно и суво. Холи, нисмо завршили са играњем. Нема времена за игру данас, Роузи. Одах, имам много посла. Да нисте нешто заборавили? Хвала за грицкалице. Ништа није боље од мало воћа, мало лешника и још воћа. Не то, погледајте ово. Није баш пристојно оставити оволики неред. Извини. Извињавам се. Ја имам сјајно понашање. Ја сам најпристојнија птица у околини. Што? Нико није пристојнији од мене. Пропустила си ово. Хвала ти много што си ми рекла, Тила. Извини што сам одјурила, Роузи. Само имала сам много ствари да уредим. Тако значи. Холи, зашто си направила су ову храну? Не могу да заштитим храстивоја, али могу да се бринем о свима осталима кад најде олуја. Позивам вас све на велику чајанку. Добра идеја! Тако да свима буде удобно и лепо дог гледамо олују. Мислим да почиње киша. Време је да окупим све. Дођи код нас, Чупо. Не брини због олује. Не брине, бит ће све у реду. Тако је. Бит ћемо добро ако се сви држимо заједно. Ја волим олује. Поготово громове кад одјекују. Бум! Да, али најбољи део је када се чује бам! Наћи ћемо се тамо. Имам сендвиће, Чупо, и торту. Торту? Па шта онда чекамо? Ти знаш колико се ја пристојно понашам, храстивоје? Никад не крештим пре свитања, као неки које знам. А ја не млатарам својим опуштеним репом ударајући све око себе. Молим те, храстивоје, само одлучи. Ко је пристојни? Ја? Или ја? Ја ћу те заштитити од олује. Хајдемо сви, нема разлога да се плашите. Зашто бисмо се плашили? То је само обична олуја. Можете се склонити у моју кућу. Иначе, тамо је чајанка. Чајанка? Тако дивно. Птица треба да има веома лепо понашање на чајанки. Свакако да треба. А моје понашање је најбоље у башти. То ћемо још видети. Била бих почествована да присуствујем. Добро, видимо се тамо. Буди храбар, храстивоје. Склониште, али ја имам своју кућу. Пођи са нама, можда ћеш се уплашити. Али, Холи, ја се не плашим. Соки сендвич, велики медо. Онда у реду. Дупло већи сендвичи са медом. Da li će te biti dobro, Sefi? Ja sam doživjela mnoge oluje, Holi. Upravo sam osjetio kap kiše. Holi, ono čega se najviše plašimo, moramo sami da pobedimo.
Da, hvala ti, Holly. Da, zaista hvala veliko. Budi pažljiva, Tila. Ne bi bilo pristojno da ostaviš mrvice. Da, sad sam video neke čudne munje. Jedan slon, dva slona, tri slona, četiri slona, pet slonova, šest slonova, veliki sedam medu, slonova, šta to osam radiš? Slonova, devet slonova, deset... A? Brojim sekunde između munje i groma. Ako sljedeći put izbrojim manje, to znači da se oluja približava. Odlično! Wow. Jedan slon, dva slona, tri slona, četiri slona, si to, Holly? Pet slonova, Holly? Šest... Meni je zaista veoma žao što si napravila toliko veliki nered, plava ptico. Holly! Holly! Propustit ćeš oluju! Da li si ti ta koja se plaši oluje? Da. O, Holly, unutra si sigurna. Nema čega da se plašiš. Ali buka je strašna, Rosie. Volela bih da prestane. Hoće za minut. Možda će biti manje strašno ako dođeš i gledaš. 14 slonova, 15 slonova, 16 slonova, 17, 18, 19. Prošli put sam izbrojao samo 10 slonova. Šta to znači? Oluja se udaljava. Mislim da se pozdravlja. Hvala ti mnogo što si dozvolila da uzmem poslednji sendvič. Oh, mnogo mi je žao, ali ja sam ga prva videla. Dame, obratite pažnju na ponašanje. Pogledaj. Sunce ponovo izlazi. Hrastivo je. Moram da vidim kako je. Da li ti je bilo mnogo strašno ovde samom u oluji? Ni malo. Ja volim oluje. Samo kada bi nailazile češće. Vetar u mom lišću. Hladna kiša se sliva niz moju koru. Siroti hrastivo je. Volela bih da mogu da te raspoložim. Pa, možda možeš da uradiš samo to. Pođi sa mnom, Holly. Da li smo spremni? Munja? Munja, spremna. I kiša? Da, imamo i kišu. Dobro. Glasna grmljavina i najglasnija grmljavina. Počinjemo sa glasnom grmljavinom. Odlično. Još glasnija grmljavina. Obe se divno ponašate. A sada molim vas da napravimo najglasniju grmljavinu za Hrastivoja. Prvo ti, Tila. Ne, posle tebe, plava ptico. Neka luja za Hrastivoja počne! Ja zovem olujom. Hvala, drugari. Rosie, šta je bilo, Holly? Ništa. Ne plašim se više oluja. Ops. Da li imaš malu, ali glasnu grmljavinu u stomaku, Čupo? O, da, gladan sam. Možeš li da mi napraviš užinu, Rosie, molim te? Naravno. Treba mi poslužavnik. A ja bih marmeladu od malina, molim te. Ne, od jagoda. Ne, pekmez. Jesam li ti iznenadila, Čupo? Igrajmo se žmuljke. Ruža!
Zekane, uplašio si me. Ups, izvini. Hajde da se igramo, Ruža. Da se igramo? Znam, žmurke sa hranom. Žmurke sa hranom? Kako se to igra? Lako. Sakrijem se sa jagodama, a ti treba da me nađeš pre no što ih pojedem. A da se igramo nečeg drugog? Ne, dopašće ti se. Ti broj stvari u kuhinji dok se ja ne sakrijem. I zapamti, nađi me pre no što pojedem sve jagode. Da brojim stvari. Jedna banana, jedna, dve jabuke, jedna, dve, tri šolje, jedna, dve, tri, četiri cipele. Brm, brm. O, šta je to? Brm, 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 brm. O, Bane, baš si bio brz. Ne dovoljno brz. Pokušavam da oborim svoj rekord. Možda možeš da mi pomogneš. U redu. Stižem. Ui! Ui! Brr. Nisam se dobro sakrio. Znam, u voćnjak. Spremna, Ružo? Spremna za trku. Jedan, dva, tri, kreni! Napred, Ružo! Dakle, kako sam vozila? Brzo, ali ne dovoljno brzo. Da pokušamo zajedno. Tako ćemo da budemo brži. Da se sakrijem ovde. Ili ovde. Ne. Drveće je tanko. Gde da se sakrijem? Ovo će da bude zabavno. Jedan, dva, tri, kreni! Kuda? To je bilo brzo. Uspeli ste! Oborili ste svoj rekord! Jesi li dobra, Plavka? Uživala si u vožnji? Mislim da treba da prilegnem. Kud je nestala? Kud je nestala? Šta je bilo, Medonjo? Moja svilena bombona. Moja divna svilena bombona sa ukusom jabuke. Nestala je. Ma ne brini. Odmah ćemo da je nađemo. Da, protegnuću svoja pera i odmorit ću se. Prestani, golica me! Šta? Ko je to rekao? Prestani! Šta ti radiš ovde? Krijem se! Lako sam te našla. To je tačno. Treba da nađem bolje mesto za skrivanje. Jesi li siguran da nisi pojeo bombonu? Siguran sam. Da ti nije možda negde ispala? Tako sam želeo da se zasladim. O, Medonjo, mislim da znam gde se krije tvoja svilena bombona od jabuke. Ups, hvala, Ružo. Posluži se. Hvala. A kako bi bilo da te provozam po bašti?
Na to pristajem. Aha! Lavirint! Ruža ovde nikada neće moći da me nađe! Ovo je zabavno, Medonjo. Ne. Oprosti, Stano. Nisam hteo. Ne. Jedva sam sakupila to lišće. Želiš li da ti pomognemo? Da, molim te, Ruža. Ruža ovde nikada neće da me nađe. Bolje da se raskomotim. Zdravo! Kako se zoveš? Zvaću te Rista Glista. Igram se žmurke s hranom. A pošto si me našao, možeš da se poslužiš ukusnim jagodama. Hvala, Ružo. Izgleda prelepo. Zekanu će baš da se dopadne. Dopašće mu se. O ne, Zekan! Zaboravila sam ga. Sigurno se krije i jede, čekajući mene da ga nađem. Zeka, ne stižem! O, ne! Risto Glisto, najlepši si ti, iako te niko ne voli, postali smo drugovi, najbolji na svetu mi. I krijemo se zajedno. Gladan si, Risto? Jedna za tebe, dve za mene. Risto ne može više. Poslednja jagoda je za Ružu, moju najbolju drugaricu. Valjda će uskoro da se pojavi, ali ja sam sigurno pobednik u ovoj igri. Zekane! Lišće jagoda. Zekan je sigurno u blizini. Oprosti što sam te zaboravila, Zekane. Obećavam da ću da ti nadoknadim. Slušajte, drugari, treba mi vaša pomoć. Hajde da iznenadimo Zekana i svi se igramo žmurke. Budi se! Blavka! Ali gde je Ruža? Ona je trebalo da me nađe. Rau! I jeste, dok si spavao. Sada ti nađi nju. Kada? Sada? Hajde, Blavka, nađimo je! Hej! Kuda smo krenuli? Uskoči, Zekane. Kuda ćemo? Vidjet ćeš. Stigli smo. Šta tražimo ovde, Bane? Bane? Kako sada da nađem Ružu? Pitam se. Tu si! Pobedio si! Bravo, Zekane! Oprosti što te nisam ranije našla, Zekane. Bila sam zauzeta pomažući drugima da sam zaboravila na našu igru žmurke sa hranom. Pokažimo nagradu, Ružo. Tada! Mislim da sam danas pojeo i previše jagoda, Ružo. Ali siguran sam da drugari vole jagode. Oprosti zbog ovoga danas, Zekane. Nadam se da si mi oprostio. Istina je da sam te čekao veoma, veoma, veoma dugo. Znam, ali čini mi se da si osmislio potpuno novu igru. Zaista? Da. Žmurke u snu. Veoma smešno, Ružo. Možemo li i sutra da se igramo? Zekan je bolestan.
Sido ti, Zekane, uzmi toplog čaja. Tako sam se prehladio. Hvala ti. Daj mi maramicu, molim te. Jadničak, mislim da nećeš moći da ideš na veliku žurku s nama večeras. Večeras? Zar je ta žurka večeras? To je nemoguće. Jeste večeras. Baš mi je žao, ali isuviše si bolestan da bi krenuo. Da, bit ću dobro. Ružo, ozdravit ću, sigurno. Žurka, žurka, žurka! Idemo na žurku! Idemo na žurku! Na žurku! Na žurku! Čiriđi su uzbuđeni baš kao i ja, Ostoja. Tako je, Stano. Ali žirići ne znaju šta ih tačno čeka večeras. To je njihova prva žurka. Hajde, smirite se malo. A sada ću vam ispričati sve o večerašnjoj žurci. Večeras, čim sunce zađe iza velikog brda, čupave bubice će da se izmigolje iz svoje pećine. One svetle u mraku i dok lete po nebu za sobom ostavljaju prelepe tragove. A mi pravimo žurku i igramo. A na kraju se svi počastimo ukusnim, slatkim i medenim listićima. Ko će da mi pomogne u branju? Mi ćemo vas žurka, ja. Vidiš, dobro sam, zdrav kao tren. Zekane, vrati se u krevet. Bolestan si, treba da ležiš. Dobro sam. Vidi, pokazat ću ti. Zekane! Evo ga! Pitam se ko je. Zdravo, Stano. Zdravo, Ružo. Imam poruku za tebe. Od Lole. Zdravo, Zekane. Lola kaže, sjajna će svetlost sijati, ali neće je svi videti, tako nekako. U redu? Da, trebalo bi da saznamo čemu se to radi. Da, ima neke veze sa žurkom, jedva čekam, a ti, Zekane? Zekan je veoma prehlađen. Siroti Zekan. Ostaću s njim ako želi. Hvala ti, Stano. Nateraj ga da se vrati u krevet. Zdravo, Zekane. Idem da posetim Lolu i odmah se vraćam. Stano, ne treba da ležim u krevetu. To je samo prehlada. Hajde, idemo u šetnjicu. Ali Ruža je rekla... Znam, dobro sam. Hajde, idem da vam to i dokažem, Stano. Pa, mislim... Požuri! Kuda ćemo? Hajde da pomognemo Medonji da ubere slatke listiće za večernju žurku. Videla sam razna čuda, Ružo, ali nikada žurku, bubica. Izgleda da ni danas neću. Zašto da ne, Lolo? Čupave bubice lete prenisko. Odavde ne mogu da ih vidim. Tako sam tužna. Sigurno postoji način da ih vidiš. Smisliću već nešto, Lolo. Obećavam. Zekan se ne osjeća dobro. Skloni se od mene! Skloni se! Pazi malo, plavka. Razbolećemo se i mi od tog... Šta god daje. I nećemo moći na večerašnju žurku, bubica. To je samo prehlada. Samo?
Pa to je ozbiljna stvar. Hajde, hajde listići, listići. Dobro si, Zekane. Samo polako, Zekane. Zašto si ovde? Žao mi je, Ružo. Ja... Nije tvoja krivica, Stano. Ja sam hteo u šetnju, ali ipak mislim da bih natrag ucopao krevet. Da, mislim da je to najbolje. Hajdemo. Nema nikakve šanse da idem na žurku, zar ne, Ružo? Ne bih rekla, Zekane, ali ja ću da ostanem sa tobom. Ne, ne, ti svakako idi, Ružo. Ne, u redu je. Nismo jedini koji ne idu. Lola je tužna jer ni ona ne može da bude na žurci naših čupavih drugara. Zaista? Volela bih da čupave bubice mogu da lete svuda naokolo. Ako bi letele svuda naokolo, Lola i ja bismo mogli da ih vidimo. Zekane, ti si u pravu. Idem do njih pre nego što žurka počne. Ti samo ostani ušuškan. Odmah se vraćam, obećavam. O, neću moći da vidim žurku, bubica. Nadam se da će drugari divno da se zabave. Žurka, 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 žurka. Sunce upravo zalazi. Plavka, u redu? Sad, Plavka, sad! Hajdemo, drugari, za mnom! Hej! Ružo! Ružo, šta je to? Čupave bubice! Da, pogledaj ih, prelepe su. O, da. Pođa. Hajdemo. Hvala ti, Ružo, najbolja si. Hajde, Plavka, idemo dalje. Uspela si, Ružo! Čupave bubice nikako da se odvoje od lepljivih, slatkih, medenih listića. O, videla sam svakakva čudesa, ali zahvaljujući vama i ove prelepe bubice. Ali zašto treba da ležim u krevetu, Zekane? Nisam bolesna kao što si ti bio. Ali ne moraš da budeš. Ovo je način da se zahvalim jer si brinula o meni. Mada nisam bio baš poslušan pacijent, zar ne? Pa, ne. Dakle, cveće, sokić, jogurt i svež kolačić. Hvala ti, Zekane. O, da? Ima samo jedna stvarčica koja nam nedostaje. Možeš li da mi doneseš plave pomoranđe, molim te? A? Plave pomoranđe? Šalim se. Vidiš, ni ja nisam poslušna pacijentkinja, za ne, Zekane? Nježni meda. Iako su ga svi tražili,
niko nikada nije pronašao zagonetno biće zvano Snežni čovek. Sve što su ikada našli su bili ogromni otisci stopala u snegu. Wow, to je neverovatno. Znači niko nikada nije video Snežnog čoveka. Niko. Pogledajte, neki zagonetni veliki otisci stopala u snegu. Ja ću da ih pratim. Zabavi se. Vrati se da mi kažeš da li si našao nešto. Archie, da li si dobro? Nikada ranije nisam video sneg. Dolazim iz zemlje gde je vruće. Volim sneg. Pogledaj, toliko je hladno da sam poplaveo. Probaj ovo. Trebalo bi da te utoplim. Ovako je bolje, hvala ti. Sada, šta se tačno radi sa snegom? Šta god da je, kladim se da ću biti odličan u tome. Grudvanje! Skijanje! Klizanje! Hvatanje pahulja! Figure u snegu! Ja pravim najbolje figure u snegu! Gledajte! Wow! To je sjajno! Nije loše! Ali ja mogu da napravim još bolju. Aj, karamba! Čekajte, probat ću ponovo. Pravljanje figura u snegu nije stvar za tebe. Pođi sa mnom i probat ćemo nešto drugo. Idem i ja. I ja. I ja. Ja ću ostati ovde sa velikim medom. Vidimo se kasnije. Još jedan par tragova stopala? Sigurno pratim dva snežna čoveka. Veliki Medo, ja mislim da ti pratiš svoje tragove. Da, baš sam blesav. Možda bi mogli da tražimo zajedno. Hoćeš da mi pomogneš? O, da, volela bih. Mislim da treba da idemo onim putem. Srećno! Zdravo, Hrastivoje! Veliki Meda i Rosie, veliki istraživači snežnog čoveka. Još otisaka! A ovog puta sigurno nisu naši. Archie! Pa ti nisi snežni čovek. Ne, ja samo vežbam pravljanje figura u snegu. Archie, hajde, čekamo te. Ali mislim da ću biti bolji u sledećoj stvari u snegu koju budem probao. Vidimo se. Kuda sad, veliki medo? Ja mislim onim putem. Hej, imam dobar osjećaj u vezi sa klizanjem na ledu. Lako je, gledaj. Ali gledajte mene! Archie, da li si dobro? Nisam se povredio, ali možda nisam najbolji u ovome. Ne brini, Archie! Znam još nešto na snegu što možeš da probaš. Trkanje na snegu? U ovome mislim da sigurno mogu da pobedim. To ćemo tek da vidimo. Na moj znak, pozor! Sad! Hej, ja sam to htela da kažem! Šta misliš, kakav je snežni čovek? Pa, on je veliki i mislim da ne voli da ga neko vidi. Možda je stidljiv. Pogledaj, Rosie, još tragova stopala. I nisu moji. A nisu ni moji. Hajdemo.
Skoro smo u centru lavirinta. Uskoro ćemo videti čudo. Jupi! Ja sam pobedio! Čupo? O, Čupo. Da li si ti možda video snežnog čoveka u blizini? A, veliki Medo, mislim da su oni tragovi koje smo pratili bili Čupini. Drugi! Treća! Četvrta! Opet sam poslednji! Da li ću ikada naći nešto na snegu u čemu sam najbolji? Ne brini, Arči. Ima još nešto što možeš da probaš. I postoji drugo mesto gde možemo da tražimo. Tamo. Vidimo se! Sankanje! Mislim da ću biti najbolji! Ne idi previše brzo, jel važi? Na moj znak! Pozor! Sad! Možeš ići malo brže od toga. Ej, ovo nije pošteno. Previše sam lagan. Da, pobedni! Pogledaj, Rosie, otisak stopala. I pogledaj koliko je drugi daleko. Sigurno je ogroman! Samo meni i Tila. Treba li vam pomoć s tim? Da, molim te. Ovo je moje divno, udobno zimsko gnezdo. Ali ga je Tila ispustila. Ja ga ispustila? Evo, pustite mene. Ovde? U redu, Arči. Sankanje nije za tebe. A kako bi bilo da praviš Sneška Belića? Da, ja ću napraviti najvećeg Sneška od svih. Ja mislim da nikada neću pronaći snežnog čoveka. Možda je to ipak bila samo priča, kao što je Hrastivoje rekao. A sada predstavljam vam najvećeg Sneška Belića koga ste ikada videli. Veoma je snežan. Jeste, on samo nije mnogo veliki. Vidiš? To je to! Opet sam izgubio! Na snegu ne mogu da radim ništa u čemu bih bio najbolji! Ej, stani! Jesi li dobro, Arči? Da, hvala ti! Veliki Medo, izgledaš kao veliki Sneško Belić. Tako je. Trenutak, samo još ovo. Ko se to penje uz brdo? Ja možda nisam našao snežnog čoveka, ali pogledajte, pronašao sam snežnog medu. I na kraju sam ipak napravio najvećeg Sneška Belića od svih. Uspeo si, Arči. Ipak je malo hladno kada si snežni meda. Ali je ukusno. Pogledaj, vidim snežnog čoveka iz onog drveta. Hajde, Rosie, požuri. Rosie? Bau! Ja sam teo da se pretvaram da sam snežni zec i da ja tebi kažem bu! Plavka je glavna. Yeah!
Au, uđite. Šta se događa? Hej, vraćajte se u mamo! Ružo! Samo trenutak, Zekane. Plavka! Hajde, požuri! Zekane, šta to radiš? Da li ste videla moju pištaljku? Nestala je! Kako nestala? To ja tebe pitam! Zekane, jesi li dobro? Pa mislim da jesam. Zekane! Zec je izgubio svoju pištaljku! Šta je tu smešno? Oprosti! idem da se igram sa Stanom! Ali, Zekane! Oh. Avioni spaljuju super rakete! Stižu do Jupitera! Pazi! Dosta! Dosta vikanja! Zašto? Jer ja tako kažem. I ne smeš toliko visoko da se ljuljaš. Hej, kakva su to pravila? Moja pravila? U redu. Može li ovako? Oh, savršeno. Jutros je ustala na levu nogu. O, zdravo, Zekane. Zdravo, Stano. Gde je Ruža? Ne znam. Znam. Ja ću da sviram flautu, a ti duvaj svoju pištaljku. Bićemo kao duet. Ne mogu. Izgubio sam je. Evo ti moja flauta ako hoćeš. O, hvala. Da li se osjećaš bare malo bolje? Ne. Mnogo sam bio ljut na Ružu. A sada je ona ljuta na mene. Vikao sam na Ružu. O, šta ćeš da radiš? Ne znam. Pa, kada ja imam neki problem, razgovaram sa Ostojom. Zdravo, Bane. Zašto se ljuljaš kao beba? Plavka mi je zabranila da se ljuljam normalno. Neraspoložena je. Kuda je otišla? Tamo. Ali ja joj ne bih smetao da sam na tvom mestu. Samo nam naređuje. Saznaćemo i zašto. Hajdemo, Bane. Zdravo, dečice moja draga. I Zekane. Ruža danas nije s vama. Ne. Baš zato smo i došli. Zapravo, Zekan ima jedan veliki problem. Ostoja, prekinj da škripiš tim groznim granama. Škrip, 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 čitav dan. O, prosti, ja... O, samo prekini. To nije teško. Samo umiri grane. Da, u redu. Tako je. O, ona samo naređuje. Da, dakle, naš Zekan malo se posvađao sa Ružom. Mnogo smo se posvađali. I sada želi da se pomire. Šta da radimo? Prvo treba da se izviniš. Ali šta ako je i dalje ljuta? Ti treba nešto da joj pokloniš. Recimo, najlepši list iz moje bogate krošnje. Ili, možeš da joj nešto odsvireš na mojoj flauti? Da! Sjajna ideja! Hajdemo, Stano! Hvala na pomoći, Ostoja! Stani! Slušaj ti! Zamisli da svi idemo uokolo i glasno pevušimo. Zamisli to. Ne znam. Nastao bi haos. To je. Zabranjujem glasno pevanje. Oprosti. Ne viči. Oprosti. Psst. Oprosti. Mislim da je plavka otišla ovuda. O, zdravo, Ružo.
Drago mi je da te vidim ovde. Zdravo, Stano. Znaš li gde je Plavka? Nemam pojma. Ali, o, setila sam se. Zekan želi nešto lepo da podeli sa tobom. Zdravo, Zekane. Zdravo, Ružo. Želim da čuješ nešto. Wow! Zabranjujem sviranje flaute, glasno je! Slušaj, s mesta je skloni. Ali, Plavka... Plavka, vrati se! Bez veze, sve je upropastila. Zbog čega, Zekane? Hteo sam nešto da ti odsviram, da se izvinim za jutros. O, prihvatam izvinjenje. Zaista? Naravno. Zauvek ćemo da budemo prijatelji, Zekane. Hajde, da saznamo šta je s Plavkom. Wow! To stav! Dolazi iz... igraonice! Konačno! Hvala ti! Ali, zašto nam svima naređuješ, Plavka? Buka! Žirići, skakuću! Hop, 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 hop! A Bane se ljulja! Oso još kripi! Medulja ta Bana! A Zekan svira flautu! Oh, otek ona pištaljka! Njegova pištaljka? Da! Ali zašto si je uzela? I zašto naređuješ svojim drugarima? Zato što je danas dan kada ću... la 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 la... da otpevam nešto. Ali nije dovoljno tiho da bih pevala. Možemo to da rešimo. Samo bez naređivanja. Ali prvo da vratiš Zekanu njegovu pištaljku. Oprosti što sam je uzela, Zekane. U redu je, Plavka. U redu. Nađimo se na brdašcetu za 10 minuta i nemojte da kasnite. U redu, drugari. Hajde da ćutimo barem ceo jedan minut. Hajde da vežbamo. Ja ne mogu, a da ne škripim. I zašto treba da ćutimo? Polako, Ostoja. Videćeš. Evo je. Hvala vam. Ha-ha. A sada ću da otpevam svoju pesmu. Mimo, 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 mimo. Koliko će još ovo da traje? O, ne! Imate li čepiće da zapuši u uši? Sada ćemo Zekan i ja zajedno nešto da otsviramo za našu dragu Ružu. Ne. Hajdemo svi. Ružo, više nikad neću da se naljutim na tebe. Neću ni ja na tebe, Zekane. O, treba mi tišina. Sumnjam da ćeš tako da pobegneš od ove buke. Medunja ne beži. On hoda. Tako on beži. Sporo beži, ali... brzo hoda. Sporo beži. Brzo hoda. Ružo. Medicinska sestra Stana.
kakav divan dan, Zekane. O-o! Zekane, šta nije u redu? Sestra Stana dolazi kod nas. Ne dozvolio je da me umota u zavoje ili da me oblepi flasterima ponovo ili da vičem ponovo. Sida ti, Zekan. Hej! Ne brini, Bane. Evo me. Reci mi, gde te boli? O, ne brini, Stano. Dobro sam. Stana voli da bude medicinska sestra, zar ne, Zekane? O, ne! Ide ka nama! Nema igranja dok ne ozdraviš, Zekane. I bez skakanja, molim te. U redu, sestra Stano. Postaješ sve bolje u igranju medicinske sestre, Stano. Hvala, Ružo. Voljela bih da nije Kobajagi. Želim da imam pravog pacijenta, da se brinemo nekome. O, hajde, suncokretiću, ne budi tužan. Ups, oprosti, spasao si ga, Medonjo. Zar ne treba da voziš malo sporije, Bane? Povredit ćeš se. Ma nema šanse, postavit ću najnoviji rekord. Vozit ću od Ostojnog brda do Ružine kuće. Hoćeš li da vidiš kako sam brz? Ne, hvala. Imam neka važnija posla. Zabrinut sam za suncokret. Nikako da malo živne. Valjda nije bolestan. Pokaži ga Ruži. Ona uvek ima rešenje. Hajdemo. Vežbaću usput. Drži se, Zekane, stižem. Dobro je, dobro sam. Umalo da budeš prvi pacijent, sestre Stane. Nađi će se već neko. Ali, Ružo, da bi Stana imala pravog pacijenta, neko treba da se povredi ili razboli. Da, ali to je poslednje što bi Stana želela. Evo ga, Ostoja, sad je bolje. Ali Stano, baš ništa ne fali mom nosu. Možda mu zafali, nosevi su nezgodni. Moje gnezdo uništeno je. Da li si se povredila, Plavka? Nisam, ali pogledajte moje gnezdo. Gnezdo je dobro, ali ako si povređena, ja ću da se brinem o tebi. Nikada neću biti prava sestra, jer nemam o kome da se brinem. Juhu, Ružo, Zekane. Nisu kod kuće. Idu do Ostojnog brda. Sjajno. Gledat će me kako obaram rekord. Pažljivo, Medonjo. Zekane, vidiš li isto što i ja? Izvucite me! Napolje! U redu je, Plavka. Pomoći ću ti. Jesi li dobro, Stano? Znam da je dobro što niko nije bolestan, ali želim da se brinem o nekome dok ne ozdravi.
kao prava medicinska sestra. Ali ako se bilo ko povredi ili razboli, znamo da je sestra Stana tu sa zavojima i lekovima. Da, valjda je tako. Dobro smo! Da, ni ogrebotine. To, uspeo sam. Možda još treba da vežbaš pre no što oboriš taj rekord u brzini, Bane. Nema potrebe. Merite vreme, drugari. Zdravo, Medonjo. Zdravo, Ružo. Treba mi pomoć. Moj suncokret je svenuo i tužan. Možeš li da ga razveseliš? Da li si ga zalivao, Medonjo? O, da. Dosta vode. Dobro. Da li je bio na suncu? O, da. Dosta sunca. Jehej! Možda mu je potreban oslonac. To je baš veliki cvet. Tako je. Zekane, opet si u pravu. Zaista? Da. Ovom cvetu treba pomoć. Prave medicinske sestre. Šta? Sestre? Da, da. Ja ću da mu pomognem. O, hvala, sestra Stano. Zahvaljujući sestri Stani, moje gnezdo je opet čitavo. Oho! Pa, sestra Stana ima o čemu da se brine. Nije samo ljudima potrebna briga. Hej, drugari, odbrojavajte mi. Štoperica je spremna, Medonjo. Jesi li siguran, Bane? Brrrr, napred, Bane! Budi oprezan, hoćeš li? 3, 2, 1, krećem! I potpuno ubrzanje! O, ne! Bane! Bane, jesi li dobro? Povredio si nogu, Bane. Ili stomačić. Ali moj rekord. Ne brini sada o tome. Da li te nešto boli? Da. Malo mesta, molim vas. Pomerite se. Hoće li proći? Naravno da hoće, ali potreban ti je odmor. Hvala, sestro Stano. Bane, šta ti to pada na pamet? Prvo ću da oborim rekord, a onda ću da se odmaram. Nema vožnje na rolerima dok se tvoj palac ne oporavi. Izgleda da ću morati da se brinem o tebi sve vreme. Izgleda da sestra Stana konačno ima pravog pacijenta. Dobro je što je Stana tu da pomogne, zar ne, Ružo? Da. Mislim da je tako, Zekane. Pa, ko zna kada će ti zatrebati zavoj ili gips? Je li tako, Ružo? Tako je, Zekane. Nikad se ne zna. Hoćeš li da mi pomogneš da konačno skinem ove zavoje, Zekane? Baš sam hteo da pitam Bane da mi pozajmi rolere. Barem dok mu se palac ne oporavi. Ha, ha, Zekane. Vraćaj se da skinem ove zavoje. U redu, Ružo. Idemo! Tajni zadatak svemirskog nilskog konja.
Opa! Sredit ću vas ja, vanzemaljci. O ne! Naša trot raketa je mnogo brža od tvog svemirskog brzinca. To ćemo da vidimo. Svemirski nilski konju, uključi protonske rakete. Ne možeš da nas stigneš, svemirski nilski konju. Ovo jeste prijatno iznenađenje. Obično vas vidim samo noću. Previše sam zauzet da bi spavao. Znaš, sutra je blizancima rođendan. O, kakve ste im poklone spremili? To je dobro pitanje, plava ptico. Jel imaš neku ideju? Mogli biste da im napravite poklone. O, ili da nađete nešto. Tako ja nabavljam svoja blaga. Ovaj mi je omiljeni. O, i ovaj i... O, možemo li da dobijemo tu traku, molim te? O, da, u redu. Hvala ti, plava ptico. Biće savršena za pakovanje poklona. Prvo moramo da nabavimo poklon, draga. Zdravo, Medo! Zdravo, Rozi, čupa, bila! Ne zaboravi svemirskog nilskog. Zdravo, svemirski nilski konju! Oni su daleko iza nas, Rozi! Pojačavač na najjače, svemirski nilski. Uspešno zarobljavanje vanzemaljca Čupa i vanzemaljca Rozi. Odličan posao, svemirski nilski. Vile? Za vas sam svemirski kapetan Vil. O, svemirski kapetanu Vile, gde je svemirski nilski konj? Hoće li jedna rolna biti dovoljna za pakovanje poklona? Ne znamo. Još uvek nemamo poklon, zato nema vremena za priču. Ja sam dobra u pronalaženju stvari. I ja. Da li se sećaš gde si ga poslednji put video? Ne, bio sam prezauzet upravljanjem svemirskom letelicom. Sigurno je ispao kad smo se igrali svemirske šuge. Pa treba samo da ga potražite. Ali gde? Svuda smo ga tražili. Ako budemo išli istim putem, naći ćemo ga. O ne, nažalost, video sam ga poslednji put kada sam bio sa vama. Hvala u svakom slučaju, veliki Medo. Da li si proverio na izletištu? Nije ni tamo. Nemamo sreće ni na igralištu. Ili u labirintu, žao mi je. Ali ne brini, niko nije bolje u pronalaženju stvari od mene. La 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 la. Dobro jutro! O, bar mislim da je dobro. Zdravo, Holly! Vili je izgubio svemirskog nilskog konja. O, ne, ne svemirskog nilskog konja. On ti je omiljen. Imaš ga baš dugo. Ma nema veze. On je samo igračka. Moramo da nađemo svemirskog nilskog konja. Hajde da probamo na igralištu. Zdravo, Vile. Jeste li ga našli? O, ne. Ne još, ali hoćemo. Šta to gledaš? Ništa, samo neke stare fotografije. O, evo ga svemirski nilski konj kad je bio nov. Ne brini, Vile. Sigurna sam da ćemo ga uskoro naći. A ja mislim da znam kako. Su odlične. Ali čemu one služe? Ljudi često okače fotografije nestalih stvari. O, shvatam. Pa kad vide ovo, znači da traži svemirskog nilskog konja. Sjajno. Hajde da ih postavimo.
Tako. Nešto novo u vezi sa plakatom? Pa, pomalo svrbucka. Ne, mislio sam, da li je neko pronašao svemirskog Nilskog? Pa, vidiš? Ne, niko nije video svemirskog Nilskog konja. A to je zato što nije novi čist kao na fotografijama. Voleo bih da sam ga bolje čuvao. Ne brini, Vile. Siguran sam da ćeš ga opet pronaći. Hoćeš i da pozemiš mog medu za večeras? Ali to nije... Hvala, Holly. Svemirski kapetan Vil, svemirskom Nilskom. Da li me čuješ? Gde si? Ima li vesti o svemirskom Nilskom konju? Ne. Čemu služe ove čarape? Ako ne budemo našli svemirskog Nilskog konja, morat ćemo da napravimo Vilu novu igračku. Zdravo, plava ptico. Još uvek ni traga od njega? Ja sam najbolji nalazač koji postoji, ali gledala sam svuda i moja krila su veoma iscrpljena. Možda ja mogu da pomognem. Ako baš hoćeš. Malo torte sa šargarepicom bi me oporavilo. Prvo da pogledamo još jednom. Vile! Imamo iznenađenje za tebe! Dobro jutro, Vile. Ja sam vanzemaljac. Wow. Ja sam napravio ruke. A ja noge. Znamo da nije svemirski Nilski konj, ali... Možda je vreme za promenu. Hvala. To je on! Znam da je on! Videla sam ga! Šta, svemirskog Nilskog? Da! Plava ptico, jesi li sigurna? To je Nilski konj sa svemirskim šlemom. To je on! Gde je? Za mnom. Rekao sam ti da će im se dopasti, draga. Plava ptico, bila si u pravu. Našli smo savršen poklon. Svemirski Nilski, izvinite, to je... srećen rođendan, mali puhovi. Hvala, Vile. Ali to je tvoj svemirski Nilski konj. Nije mi više potreban. Možda je vreme da ga mali šani imaju. Šta je? Sviđa vam se vanzemaljac? Sjajan je, zar ne? Ja sam napravio ruke. Ja sam vanzemaljac. Vidi, Vile, sviđa im se više od svemirskog Nilskog konja. Jao, i meni. Pre bih voleo da smo njega našli. Pa, možda mogu da menjaju vanzemaljca za svemirskog Nilskog konja. O, stvarno? Samo ako ti nemaš ništa protiv, Vile. Ne, nemam ništa protiv. Pažnja, svi vanzemaljci, svemirski Nilski konj će vas sve uhvatiti. Čupo, zašto nisi u svojoj ležaljci? O, mislio sam da je vreme za promene. Razumem. A gde ću ja da spavam? Pa, pretpostavljam da možeš ovde. O, wow, Čupo. Ovo je tako udobno. I mnogo zabavno. Sviđa mi se. A možda ću se ja ipak vratiti ovde. O, da. Rozi, ovde je ipak najbolje. Tako je, Čupo. Ne možeš ovo u krevetu.